Mladi ratnici, danas ću vam predstaviti novog učitelja, Vladica San. Vukašine, a će me? Tvoj mali brat me danas prebio. Da te Laza prebio, sad bi već bio u bolnici. Sutra uveče u 8. Šta? Idemo na večer. Znam da imam to delo, tu negdje još sa venčanja. Izgledaš ko idiot. Jesi li za poulet chasseur ili si više za poulet rôti au marrouge? Za polje? Za ovde. Treba mi lova. Gde ste hteli masažu? Po telu. Ja sam naučen da nikada ne odustajem. To sam te ja naučio zato što sam mislio da nisi retardiran. Ide dok Vukašin još može te preboli. Ali mora i stane nešto zaradi, tako? Ti si prolupao! Ja sam svoj put samuraja našao. Ti znaš dobro da imam kratke živce, da mogu lako da planem. Ne, gospodine, da...